umetnost. Sve umetnost ovde kod nas. Iznad svega. Iznad svega, da. I uvek. I klima glavom, naša divna gošća. I uvek volimo kad nam dođe Nina Nešković u Šarenicu. Dobrodošla. Bolje vas našla. Jesi se odmorila mnogo posla ovih dana i jedna divna turneja, pa hajmo od toga, molim te da krenemo. Jo, jeste. Od Rusije. Jeste, zaista stvar koja se možda dešava jednom u karijeri, ako imaš sreće da se to dogodi. Igrali smo Rat i mir, Narodno pozorište u Sankt Petersburgu, gostovanje. Skoro smo se vratili, igrali smo dve predstave, dve noći za redom i ja ne znam uopšte rečima kako bih prepričala to iskustvo. To što smo mi doživjeli tamo, interakcija sa tom publikom, kako su nas dočekali, apsolutno svaki segment je bio predivan. Stvarno, fenomenalno. I nadamo se da će iz predstave drugi segment zavladati, a to je mir, naravno. Svuda, da je potreban. A mir u glavi, mir u srcu, mir u duši za sve što predstoji, je li tako, u novoj sezoni i generalno? Šta te čeka? Hoćemo da krenemo sa narodnim pozorištem. Ajmo od tog novog pozorišnog kruga, u stvari od nove sezone koja počinje u narodnom, u tvom narodnom. U mom narodnom pozorištu, u mojoj drugoj kući od skoro. Pa počinjemo 7. oktobra, predstava Naš razred, koja je sad bila i na festivalu u Smederevskoj tvrđavi. Tamo smo igrali, čini mi se da je to bilo 23. septembra. Ako nisam pogrešala datum, pošto imam problem sa... Nedavno. Mi uvek volimo kažemo nedavno i uskoro onda ne pogrešimo. Pa zato što mi prosto nemamo normalan način života i onda su datumi tako relativna stvar kod nas. Da, Naš razred predstava, posle toga Rat i mira, očekuje me i novi proces u pozorištu, nova pozorišna predstava o kojoj ćemo tek pričati i bit će vremena za to. To da objasnimo ljudima kako je kod umetnika jednostavno radi se po danu ili datumu kad ti kažu, ne pamtiš uopšte ni koji je dan u nedelji i tako dalje. Pa i kad se dogovaraš za viđanje sa prijateljima, kao može za vikend, ja kažem pa ne znam tačno koji vikend. Koji je to datum. Mi nemamo subote i nedelje. Ja da čekamo, Nina, da te gledamo i u nekim, jel, sad već onako starim naslovima i mnogo toga novog, ali mnogo priča ovih dana i o jednom filmu i decenijama kasnije. Puno kontroverzi ta tema izaziva. Čekamo negde sredinu oktobra i premijeru Heroja Halijarda. Ko je Milica Jović koju igraš? Kakvo je to za tebe bilo iskustvo? Šta kažeš? Milica Jović je snaja u toj porodici i žena Nikole Rakočevića, odnosno Mirka Jovića, lika koju on tumači u filmu Heroji Halijarda. I za mene to je posveta i negde oda svim našim majkama, bakama, ženama koje su po mom mišljenju najveće heroine i osobe, odnosno žene koje uvek podnesu najveću žrtvu svih tih ratova i dešavanja. Jer one ostaju kod kuće. Trpi, čeka. Trpi, da. Trpi, čeka, nada se, iščekuje. I negde za mene u tom smislu to bila najveća odgovornost prema našim precima. Da se na verodostojan način to iznese, koliko su one zapravo bile jake i moćne u svemu tome, dostojanstvene, a nekako to su najteži trenuci pa i u našoj istoriji, ali i generalno u bilo čijem životu. Meni je sad žao što moram da postavim pitanje dalje, ali ovo je tako bilo dobro i tako trebalo da se s ovim ovako završim sa ulogom žene u svemu tome. Govorimo o periodu gde su o spašavanju, akcije spašavanje britanskih pilota, tako? Da, to je najveća akcija spašavanja vazduhoplovna, svetska najveća na svetu. Desilo se 1944. na samom kraju Drugog svetskog rata u jednom srpskom selu. Znači, nije samo da uđeš ulogu da pročitaš scenariju, nego uđeš ulogu tako što istorijski znaš šta se dešava. Da, naravno, pa apsolutno, kao što kada radiš bilo koju ulogu moraš da pročitaš čitav kontekst. Naravno, delo, pa i da se prosto više informišeš o celom tom periodu koji radiš. Ali za mene lično je ovde nekako intimno najvažnija ta stvar o kojoj se govori. Okosnica jeste istorijski događaj, to što se dogodilo, ali srž svega, ono što je u današnje vreme možda negde malo iskrajnuto, to je porodica i uopšte to što jeste nukleus društva, ono što bi trebalo da bude. To je ta priča o toj porodici Jović, o ta tri brata. Dvojica su sa suprotnih strana, ali poenta ovog filma jeste besmisao ratova, podela kao takvih. Tako da je za mene kraj filma, iako sam čitala scenariju i učestvovala u samom snimanju, bio jako potresan. Evo sad kad se setim te poslednje scene na grobu, meni i dalje mi proradi nešto i prosto jako emotivno to doživim. Čekamo premijeru u Beogradu. Kog datuma je premijera?
Nemoj za datume da pitaš. Nemoj, rekla sam ti za datume ne pitamo. Čekaj, u oktobru. 10. oktobra. Uskoro. Uskoro, to. Od Rata i Mira do Pranjana. Svašta smo u ovom umetničkom koferu sa Ninom Nešković raspakovali. I ja se sjećam da je prošla godina počela čudnim ljubavima koje smo voleli u onom božićnom trodnevnom spektaklu na RTS-u. I tako si nam došla tog januara i evo sad neka bude da te tako ispratimo i da budu sve neki lepi projekti za tebe i u pozorište. Hvala puno. Hvala. Hvala, Nina. Hvala, gostovanje. Hvala vam.